Odlazak na put, bilo s detetom ili bez deteta, iziskuje detaljne pripreme. Pogotovo ako imate dete, dijareja, temperatura, alergije, mnogim roditeljima su dobro poznate situacije tokom putovanja. Da li bi pandemija trebalo da promeni sadržaj priručne apoteke i šta od lekova poneti na put, to sve pitamo Anu Jeremić, ona je lekar opšte medicine. Dobro jutro. Kako krene sezona putovanja, mi o istim temama, ali evo sada i zbog pandemije, koliko se ta putna torbica, ručna torbica sa lekovima, menja, probiotik, paracetamol, nešto za bolove, to je ono što uglavnom nosimo. Šta bi trebalo još poneti na put? Kada govorimo uopšteno, posle ćemo kada imamo i decu, kada smo roditelji. Pa u suštini ono što je neka prva stvar koju svi treba da urade jeste da se informišu o destinaciji na koju putuju. Znači da li taj grad, ta država imaju neki zdravstveni rizik za njih? Da li postoji recimo više pacijenata koji su oboli od korone, znači samim tim se povećava rizik tu, ili da li postoje neke otrovne vrste, alergijske reakcije, da li postoji potreba da se uzima probiotik zbog prosto promjena u toj mikroflori u samoj vodi. Imamo destinacije gde vam i turistički vodiči preporučuju da uzimate probiotik sve vreme. Mislite na Egipat, recimo. Recimo, Egipat, Tunis i te subsaharske zemlje, zaista kod njih je ta mikrocrevna flora dosta drugačija i sama i flaširana voda i sva druga. Često ima za posledicu tu putničku dijareju i zaista tu dobijate preporuku da apsolutno koristite probiotik od prvog dana, čak da krenete i neposredno pred putovanje. To bi bila neki moment. Što se tiče ovih naših evropskih destinacija, tu u principu nema toliko tih faktora rizika koji diktira sama sredina. Najviše si ide u Grčku. Pa jeste. Grčka je negde najomiljenija destinacija srpskih turista, to već znamo. I tu u principu probiotik nije neophodan, jer samo podneblje je slično našem, ishrana je slična našem, ali nije na odmet. Probiotske kulture u kombinaciji sa prebiotikom ili nekim drugim kombinacijama obogaćuju crevnu floru i samim tim vi kad ste na odmoru malo se više opustite, više se pije alkohola, više se uzima namirnica koje obično ne jedete ako su neki veliki rezorti gde volim inkluziv, ljudi čak i preteruju sa hranom i to onda ima posledicu za crevni trakt. Tako da probiotik je recimo prva stvar koju bi trebalo imati u apoteci kućnoj, pogotovo ukoliko dođe do neke dijareje ili nešto, to nam je lek izbora, odnosno suplement koji apsolutno mora da bude. Što se tiče nekih ostalih stvari, pa neki antipiretik, da li će to biti paracetamol, ibuprofen ili bilo šta iz te grupe lekova, može doći u obzir. Pogotovo ukoliko ljudi provode duže vremena na suncu, sunčaju se, svi smo željni odmora zaista, može doći do neke blago povišene temperature ili sunčanice. Tu nam je svakako potrebno uključiti ukoliko dođe do porasta temperature ili prosto se javi ta glavobolja ili slično, može se dati analgetik, znači nešto od ovih, ili za temperaturu antipiretik. Lekovi protiv bolova? Pa to bi bilo to. Bolje to isto. Znači to bi bilo to. Analgetici su lekovi protiv bolova i u principu oni nam pokrivaju čak i tu priču vezanu za skidanje temperature. To su te grupe velika grupa nesteroidnih antiinflamatornih lekova gde spadaju i brufen i diklofen i svi ti, ajde kažem, opštoj populaciji poznati lekovi. Pomenuli ste vodu. Da li moramo baš svuda da pijemo flaširanu vodu? Znam da obično preporučuju u hotelima i gde god odete da je to najsigurnije, ali da li je tako? Koliko smo izloženi opasnosti, a pritom poneli smo probiotike, pijemo probiotike, možemo li piti svuda vodu iz česme? U principu to zavisi od mesta gde putujete. To je najbolje informisati se u turističkoj agenciji. Ukoliko je to vodosnabdevanje, ajde da kažem, stabilno i nešto što koristi njihovi građani, ajde da kažem, uz probiotik u principu moglo bi da se pije i voda sa česme, ali na tim destinacijama gde vam kažu da treba ipak da pijete flaširanu vodu ili slično. A to je svuda, tako se ograde, to je najlakše reći. Najbolje je piti flaširanu vodu, zapravo ne treba se izlagati dodatnom riziku da nešto pokvari letovanje. Ali šta može da nam se desi?
Od vode koja nije dobra. Voda koja nije dobra, opet zavisi da li je u suštini voda samo hemijski ispravna. Znači, to bi bila ona tehnička voda koju vi možete da koristite za tuširanje i toalet. Ali mikrobiološki ispravna voda jeste voda koja ne sadrži mikroorganizme koji mogu da naškode zdravlju. Takva voda koja sadrži te neke entamebe, sadrži neke parazite, može sadržati i neke bakterije, u principu može napraviti crevnu infekciju. A ako pijemo probiotik? Ako pijemo probiotik, šanse da se to desi su manje. Ali ako vi unesete veliku količinu tih mikroorganizma u sebe, postoji mogućnost da zaista dobijete infekciju uprkos tome što ste pili probiotik. I to onda često ide kroz masovno povraćanje, dijare, i u bolove u stomaku. Obstipacija? Obstipacija neće kod infekcija. Znači, obstipacija je već priča vezana za izbor namirnica, ali što se tiče ovako, ovo jedne crevne infekcije koja ide uz povraćanje i dijareju, to je jako bitno naglasiti rehidraciju. Znači, kada se desi da već imate, da se dogodi da imate proliv, da vam je loše, obavezno koristite, dovoljno se snabdajte tečnošću, znači, čajevi, supice, limunade, bilo šta, to je sve dostupno u bilo kom hotelu. Jer ono što dovodi do pogoršanja zdravlja u tom trenutku jeste dehidracija. Ljudi onda gube snagu, pada pritisak, loše se osjećaju i to su oni retki slučajevi kada imate da turisti završe u nekoj ambulanti na infuziji ili sličnom, što u principu želimo da izbjegnemo. Ali to se vrlo lako izbjegava ako u trenutku kada osjetite te gobe, možete uzeti recimo aktivni ugalj. Sada imaju i različite, kao to su prečišćene gline praktično. Kada imamo dijareju. Jeste. I kada postoji povraćanje, također se to može uzeti. To su supstancije koje imaju visoku apsorptivnu moć. Zapravo, šta one rade? One deluju kao jedan sunđer. Vi njega popijete i on upije prosto sve te toksine. Šta god da ste uzeli da je napravili iritaciju, on će delimično pokupiti to. Izbacit ćete količinu napolje i kada popijete to više puta u toku dana ili naredna 2-3 dana, može da se desi da prosto to sve prođe i uz uzimanje probiotika negde dovedete svoj organizam u ravnotežu i te tegobe prestanu. Što se tiče obstipacije, pitali ste mi... Da, kada dolazi do zatvora obstipacije? U principu, zatvor se javlja kod pacijenata, odnosno sugrađana koji imaju lošu negde ishranu. Ajde, najpre toga. Znači, ishrana koja nije bogata vlaknima, ishrana koja se bazira na, recimo, brzoj hrani, brzom konzumiranju hrane, bez puno žvakanja, hrana koja se teže vari, samim tim više zadržava u crevnom traktu, ali često je i psihogena. Znači, povezane je i sa tim da li ste pod stresom, kako spavate, kako su životne okolnosti. Je li to u stvari uzrok, zapravo razlog zbog čega se kada odemo na put, prva tri dana upravo to i desi? Bez obzira što jedemo normalnu hranu, da kažem, i supu, i tečno, i kuvano, desi se da čim promeniš mesto boravka, prosto... To je u najvećem slučaju upravo psihogeno, zato što svi mi imamo neke svoje higijenske navike i životne navike i vi kada promenite prostor, uglavnom se desi to da prosto ne možete da se adaptirate i to traje prvih par dana. Ukoliko traje nešto duže, ukoliko vam se desi da prosto postoji moment da ta dijareja, odnosno da ta obstipacija traje nekoliko dana, treba samo povećati unos tečnosti, jesti više voća, povrća, a to je svakako dostupno na letovalištima i prosto trudite se da se ne opteretimo previše tom nekom hranom koju uobičajno ne bismo jeli. Kada govorimo o hroničnim bolesnicima, oni obično ponesu svoju terapiju, ali ako se desi da nestane, da li po apotekama u inostranstvu, da li može se nađe zamena, da li to raditi, kako se u principu, moj savjet je ne. Znači, bez ikakvih zamena. U principu, svako ko ima neku hroničnu terapiju, trebalo bi da se konsultuje sa svojim izabranim lekarom, zato domovi zdravlja i imaju mogućnost pisanja lekova na više meseci. Vi možete terapiju podići i 7 dana ranije u apoteci. Tako da, apsolutno, neko ko ide i na kraći vremenski period, a i na duži, može se snabdjeti dovoljnom količinom terapije za tu ličnu apoteku u tom periodu. Ukoliko ide na duži,
duže vremena, moj savjet je poneti odavde terapiju. Jer postoje male razlike, to su suptilne razlike između leka koji je na našem tržištu i lekova koji su tamo. Dešava se da to budu neki razlike između originalnog leka i generičkog leka, znači ono koji je osmislio fabrika koja ga inicijalno proizvela i oni koji ga kasnije, ajde kažem, po isteku patenta kopiraju i prave nov proizvod, odnosno dalje ga distribuiraju, čisto može biti znatna. I to je nešto što se dešava kada pacijenti priđu sa jednog generičkog leka na originalni lek, odjednom, jao, pa meni je mnogo pao pritisak. Zapravo, šta se desi? Taj originalni lek je nešto jači, efikasniji i onda ukoliko se uzima u dozi istoj, dolazi do prosto većeg dejstva tog leka i pada pritiska. Dakle, potrebno je i prilagoditi dozu kada se menja. Tako je, potrebno je prilagoditi dozu. Zapravo, hroničari koji imaju problem ili sa visokim pritiskom ili sa tim kardiovaskularnim sistemom, često mogu iskusiti i neke promjene u samom svom pritisku, neovisno o terapiji. Na toploti se šire krvni sudovi, dolazi do pada pritiska i apsolutni je imperativ korigovati tu terapiju, jer može doći do naglog pada pritiska ukoliko se ostane na tim početnim dozama lekova. Ali ja sam sigurna da svi ponesu dovoljno lekova kada putuju, dakle kada govorimo o hroničnim bolesnicima, ali ukoliko se desi ispadnuti vodu, ne znam, prosto ne možeš više to da koristiš. Šta, da li je sad problematično tih 7 dana, 5? U principu ne bi trebalo. Ja se barem trudim... Bolje je da ne uzimaju nego da traže zamenu, to hoćete da kažete? Ne. Znači, bolje je da oni ponesu dovoljno lekova. Ukoliko se desi da baš bude peh neki da nemaju terapiju, apsolutno treba da je nađu. Jer pacijent koji je pod hroničnom terapijom apsolutno mora ostati pod terapijom, korigovati dozu spram toga koja vam je dostupna. Ja mislim da u glavnom inostranstvu mogu da se kupe antihipertenzivi bez recepta, ali ne bi bilo loše da ponesete izveštaj lekara, pogotovo ukoliko su u pitanju pacijenti koji su na većoj količini lekova. Da ponesu jedan medicinski izveštaj koji mogu dobiti od svog izabranog lekara, gde stoje lekovi, gde se lako može iskomunicirati i sa apotekarom, eventualno i sa lekarom u ambulanti oko toga koje su zamene adekvatne za taj lek i šta treba uzeti kao opciju broj 2. Kada vodimo decu sa sobom, to je sad malo veća torbica nam treba, jel? Pa, u suštini, briga roditelja kada putuju je ogromna i tu prosto čak bude i previše lekova koji nisu potrebni. A i deca su podložnija i toj dijareji? Pa jesu, deca su osjetljivija u smislu toga što njima je sve novije i svaka ta promjena sredine može imati malo teže prilagodljivost za njih. Roditeljska torba putna treba apsolutno da ima antihistaminike. Znači, to su lekovi protiv alergija. Prilagoditi uzrastu deteta, naravno, da li će biti sirup ili tablet. Najčešće te nutritivne alergije kod dece? Pa, zavisi. Kod dece, ako govorimo o turističkim destinacijama, to najčešće bude alergija na sunce. Dete provodi više vremena na polju, u kontaktu sa morskom solju, dolazi do iritacije kože, javi se taj svrab i iritacija kože, ali česte su i alergije od uboda insekata. Prosto vlaga, ima više komaraca, ima više različitih insekata, neretko su to i ujedi osa, pčela ili slično, uvek tu ima sladoleda, uvek tu ima voće, to privlači insekte, tako da bi to bio moment roditeljima da vode računa prosto da ako se jede, jede se u određenom trenutku, sklanja pere i ostalo, jer sve nešto što ostane da stoji sa strane privlači insekte i povećava rizik za ubod. Kod dece se može javiti alergijska reakcija na ujed ose i to može da bude onako malo dramatično, ali ništa strašno i to je sastavni deo života i negdje prva pomoć treba da bude nešto hladno. Da li je to kockica leda ili hladna voda morska, staviti ručicu deteta u vodu, pustiti da se to malo ohladi. Ukoliko je reakcija burnija, dati detetu antihistaminik. Ukoliko je to nešto što kreće da se pogoršava, da se pojavljuje recimo otok usana ili da dete se požali da ga nešto grebe u grlu ili prosto da ima neku smetnju. To se vidi prosto. Ljudi mogu to vrlo lako primetiti, takve stvari ne ostaju neprimećene. Tada dete treba uputiti u najbližu ambulantu. Ako postoji antihistaminik pri ruci, dati. Ako ne,
najbliža ambulanta, da se prosto isključi mogućnost razvoja anafilakse, jer to je ono što je opasno stanje kod alergijskih reakcija kada imamo tu sistemsku reakciju organizma na ujed insekta ili već. Što se tiče tih alimentarnih koje ste spomenuli, nutritivnih, u principu one se ne manifestuju toliko burnom reakcijom. Znači one idu kroz neki proliv, prosto bol u stomaku, nadutost, dete odbija neku hranu, ali uglavnom kada idete na odmor sa detetom, to su već malo neka veća deca koja su uglavnom već prošla određene namirnice. Mm-hmm. Tako da detetu ne treba davati namirnice koje već nije jelo. Mm-hmm. Znači, suzdržite se od egzotičnog voća i da. Ne znam, kolača nekih koji imaju u sebi nešto što ni ne znate šta je. Držite se onog proverenog i svi ti rezorti uglavnom imaju i tu mediteransku kuhinju na koju smo mi navikli, pogotovo u tim daljim destinacijama poput Egipta, Tunisa i slično. Tako da detetu treba davati ono što znate da je jelo, da biste izbjegli prosto tako neku vrstu neprijatnosti u smislu bolova u stomaku ili dijareje. Dakle, probiotici, antihistaminici, nešto za povrede? Što se tiče povreda, česte su. Mislim, to je nešto što je u sklopu svakodnevnih aktivnosti. Neki hanzaplast ili nešto je dovoljno. Ukoliko je reka ranica koja više krvari, jača posekotina, prva pomoć je svakako čistom tkaninom, peškirom ili bilo čime staviti, pritisnuti ranu, držati pritisak kako bi se krvarenje zaustavilo, oprati posle vodom sa punom. Ukoliko rana i dalje krvari, to recimo promptno krvari, opet se treba javiti lekaru. Ukoliko rana ne krvari, zaustavilo se, mazati neku antibiotsku mast ako se crveni, ako ne, dovoljno je držati na svežem vazduhu, ono će zaceliti i staviti neki hanzaplast ili nešto ukoliko je malo zjapi i to je to. U principu rane su nešto što nije opasno, osim ako nisu dublje i veće, zahtevaju šivenje i tada svakako se treba javiti u najbližu ambulantu. Temperatura? To je nešto što uvijek izazove paniku. Kad paničimo, kad ne paničimo. Da, kad idemo kod lekara, kad sami skidamo temperaturu, pričamo o letovanju. U eri COVID-a je postala smrtni neprijatelj, yes. Pogotovo ona što ubija 37:1. Mm-hmm. Da mi je neko rekao kada sam počinjala da radim da ću registrovati strašno teško stanje čoveka sa 37:1, ne bih mu verovala, ali eto, došli smo u eru korone kada svaka temperatura, makar i 37:1, budi u ljudima neki strah i paniku. Prvo čak da nije mislim korona. U ovom trenutku više ta od 37:1 nego ona od 38. Yes. Jer ova više liči na koronu nego... Ta temperatura 37:1 ne mora da se skida nikakvim lekovima. Ja to govorim i pacijentima svakodnevno. Pričate sada o deci ili o svima? O svima. O svima. Dobro. Znači, temperatura 37:1 ne treba se skida. Čak ni kod pacijenata koji imaju koronu. Nemci ne priznaju ništa ispod 38. Tako je. Znači, efikasnost imunog sistema, to ću iskoristiti priliku da kažem u etar, prosto možda će neko upamtiti. Efikasnost imunog sistema, ukoliko je temperatura 37:1, sa 2, sa 3, 1000 do 2000 puta su efikasnije ćelije koje su ubice tih svih agenasa. Koji su već kod nas. Jeste. Znači, naš organizam je takva mašinerija da ukoliko dođe do skoka temperature, on mobiliše sve svoje odbrambene mehanizme, jer je to njemu red alert. Znači, dolazite ovdje, spašavajte. A šta se ako vi oborite temperaturu, nema tog jasnog signala koji utvrđuje da se nešto dešava. Mm-hmm. Postepeno će se naravno imunni sistem aktivirati, ali bolje je uvek tu temperaturu ne skidati. Ako vam smeta, istuširajte se hladnijom vodom, stavite malo hladne obloge na čelo, prosto pite dosta tečnosti, dosta veća količina tečnosti će takođe iznevelisati tu blago povišenu temperaturu. Raslađivanje. Tako je. Temperatura 38 je nešto što apsolutno može da se uključi antipiretik, znači lek koji obara temperaturu. Sve ovo između u principu. Ukoliko je jaka glavobolja, teška malaksalost, prosto loše se osjećate, ne možete funkcionisati, treba popiti lek. Ima ljudi koji su prosto, hajde kažem, njihov termometar unutrašnji je malo drugačije baždaren. I to su ljudi koji dođu i kažu vam, ma ja, doktorka, nikad nemam temperaturu, moja temperatura je uvek 35. Ja kad imam 37, ja gorim, meni nije dobro. E sad,
vi možete da kažete pa dobra, zvanična medicina to ne prihvata, ali zaista postoje retki slučajevi, a zabeleženi su i u zvaničnoj literaturi, da ljudi prosto imaju prirodnu nižu telesnu temperaturu i onda ta blago povišena temperatura njima pravi problem. Tako da to je individualna odluka u svakom smislu sprem toga kako funkcionišete i da li prosto ta temperatura remeti vaše dnevno funkcionisanje. Tako da, antipiretik, odnosno lek protiv temperature, treba popiti ukoliko imate glavobolju, malaksalost ili prosto opšte narušeno stanje ili ukoliko je ona prešla 38. Sve ostalo probajte sami uz ove neke savjete da rešite, jer u svakom slučaju bolja je varijanta. Što se deteta tiče, tu opet treba biti obazrivi. Deca često reaguju skokom temperature i na rast zuba i na neku stomačnu infekciju, ali lako dete možete primijetiti promjenu u njegovom stanju. Ako je pospano, ako je umorno, ako se žali da ga nešto boli, ako je možda neće da guta, odbija hranu, to su vam opet neki signali da treba usmjeriti pažnju ka tome, da se vidi da li neka infekcija možda kreće da se razvije. I dete nekad treba pustiti malo da dahne, da prosto se vidi 2-3 dana da li će se nešto dešavati, da li će se nešto ispoljiti. Čak i kod COVID-a koji je, ajde kažem, alarm broj 1 u svakom društvu, sada i kod nas, ništa se neće desiti za 2-3 dana, pogotovo ne detetu, ne ni odraslima. Ljudi koji imaju taj rapidno pogoršanje stanja kod COVID-a su uglavnom ljudi koji su imunokompromitovani. Znači, ljudi koji imaju na neki način narušen imunni sistem i njihova reakcija na COVID onda bude prosto dramatičnija. Ali kod zdravih ljudi koji nemaju hronične bolesti, u najvećem broju slučajeva neki simptomi koji zahtevaju pažnju lekara će se razviti tek posle 4-5 dana. Šta je sa vitaminima? I to smo skloni da nosimo u ogromnim količinama, pogotovo sada. Pogotovo sada jeste... Vitamin D, vitamin C, selen. Da, cink, sve. Cink, da. Generalno, vodiči koji su aktuelni unazad godinu dana vezani za COVID jesu polivitaminska terapija, što je u principu i prva linija odbrana protiv virusnih infekcija. I po zvaničnom protokolu, 1000 miligrama vitamina C, 2000 internacionalnih jedinica vitamina D je nešto što je osnov vitaminske terapije u terapiji COVID. Ali to je u terapiji, znači to je kod pacijenata koji imaju COVID. A šta će da nam bude i od viška? U suštini, vitamin C ništa, višak vitamina C se izmukri kroz urin i praktično sva količina koju uzmete, čak to bile i neke mnogo velike količine, će se izbaciti u organizam. Apsorptivna moć je svega oko nekih 100 miligrama dnevno, tako da nema potrebe uzimati ga, pogotovo u danima kada imamo veliki izbor voća i povrća svežih namirnica koje možemo koristiti i na taj način. A znate koliko je skupo voće sad? Pa pazite, ako pogledate to, da li je skuplji vitamin ili je skuplji pojesti voćku, apsolutni izbor treba da vam bude u pravcu voća. Jer ako uzimate samo suplemente, vi time gubite zdrave nutritijente koji postoje u voću i povrću, neovisno od tih, ne znam, vitamina C i ostalo. Druga stvar, to su vlakna, to je ono što smo pomenuli ranije i vezano za tu neku fiziologiju crevnog trakta, tako da ne treba preterivati sa tim. Naravno, ljudi koji imaju neki deficit vitamina, pogotovo vitamina D, što je zaista često u savremenom načinu života, pogotovo kod žena, istraživanja kažu da čak i SPF faktor 15, koji je u svakoj kremi, u svakom puderu, u svakoj šminki, praktično remeti apsorpciju sunčevih zraka, samim tim i sintezu vitamina D. Tako da veliki broj mladih žena praktično je u nekom deficitu vitamina. Ali rekli ste da možemo sa tim da preteramo za razliku od vitamina C. Vitamin D se deponuje u tkivima. Znači, to su grupe vitamina A, D, E i K. Su vitamini koji se praktično deponuju u našem organizmu i sa njima može da se pretera. Zbog toga vitamin D u suštini treba uzimati oprezno i u savjet lekara, mada ono što su istraživanja zaista pokazala da čak i velike količine vitamina D, reda veličina 10.000 internacionalnih jedinica, dnevno, što nam je, ajde kažem, 5 puta više od terapije za COVID, ne stvaraju toksičnost, ne stvaraju nikakve štetne posljedice na zdravlje. Vitamin D je
toliko važan vitamin za naš organizam da su mnoge inicijative u zdravstvenom naučnom svetu čak vode ka tome da se registruje kao hormon, ukoliko je on bitan prosto i na koliko različitih metaboličkih procesa u organizmu utiče. A do skoro mi to moramo priznati nismo ni znali, pa jer smo sve vreme je se priča o vitaminu C, koliko je vitamin C zdrava, a za vitamin D otprilike smo saznali sad. Jeste, vitamin D... Ne bukvalno, ali se mnogo više... Pa jeste, da, više krenulo da se priča i prosto kada se neka priča zavrti, onda ljudi to i krenu da piju. Tako da, što se tiče generalno vitamina D, preporuka je da se uzima u zimskim mesecima, kada nismo izloženi suncu i kada prosto tu postoji problem u sintezi vitamina D. Ali što se tiče letnjih meseci, nema ga potrebe uzimati. Ljudi koji, imamo sunce. Tako je, imamo sunce, budite u prirodi. Kažu 30 minuta je dovoljno da se aktivira sinteza vitamina D kod svake osobe. A koji faktor za kraj još da mi kažete? Što se tiče faktora, moja apsolutna preporuka je za decu najviše mogući. Znači, 50. Tako je, nema potrebe da vam se dete sunče i da ima preplanuo ten. Što se tiče devojaka, opet one su negde najkritičnije što se toga tiče. Zapravo melanom, odnosno maligni kancer kože je nešto što je direktno povezano sa sunčevim zracima. Ukoliko neko ima neki mladež koji je nekad pratio ili nešto, apsolutno da koristi visok faktor. I naravno, treba izbjegavati sunce u onim časovima kada je najjače između 11 i recimo 3 popodne, apsolutno decu skloniti sa sunca, nema potrebe. Čak i 4. Tako je. A da li sad taj faktor, rekli ste 50 deci, mi odrasli i manje, utiče na, on zapravo isprečava onda sunce da nam prenese i da unese taj vitamin D u naš organizam. U suštini sad tu ima različitih tih tipova faktora. Ako stavimo faktor. Jeste, oni remete malo sintezu, ali računajte da vi provedete dovoljno vremena, nije bitno da li se vi sunčate, bitno je da ste na polju, na suncu i doći će dovoljna količina zraka koja će sa vaše kože aktivirati melanin da se pravi taj proces sinteze vitamina D. Tako da čak i... Nije sunčanje samo plaža i kupać. Tako je, nije sunce samo peškir i sunčanje. Tu sunce je nešto što nas prati od kad ustanemo, kad smo na polju, čak i kada je ovako oblačno, dovoljno je da se reaktivira taj sistem i sintetiše vitamin D. Mnogo vam hvala na ovim sjajnim savjetima i što ste nam razjasnili neka pitanja i dali važne odgovore.